ulogu mentora u našoj dvogodišnjoj obuci zaista bih procenila kao neprocenjivu. Njihova uloga je zaista bila jako značajna. Mi smo, osim što su nam prinosili znanje, mi smo po ceo dan provodili sa njima, pa smo imali kompletan uvid kako izgleda sudijski i tužilački poziv. Prosto videli smo sa kojim izazovima se oni suočavaju u svom svakodnevnom radu, kako se bore sa količinom posla, sa strankama, sa kolegama, sa sudskom upravom i zaista prosto imali smo pravi uvid kako izgleda sudijski i tužilački posao, a naravno prenosili su nam i znanje. Prosto prošli smo, opet jako je značajno što smo prošli nekoliko sudskih odeljenja pa smo promenili nekoliko mentora i istekli smo, mogu da kažem u svoje ime, da stvarno osjećam da sam stekla jedno sveobuhvatno znanje i iz prava, ali i ovako iz života. U kojoj meri je početna obuka doprinela vašoj pripremi za završni ispit koji oponaša realno vođenje procesa? Kao što sam pomenula, mi smo sa našim mentorima provodili svaki njihov radni dan po ceo dan. Znači, u sudećim danima bili smo sa njima u sudnici, a u danima kada ne sude zajedno smo sa njima radili odluke. I zaista smo se pripremili, prosto videli smo toliko predmeta, eto, u zavisnosti od materije koliko smo vremena provodili u kojoj materiji, videli smo jako puno predmeta. Praktično smo uspeli da vidimo od svakog mentora sve njegove predmete, znači kako obrnu krug, da kažem, da za 3 meseca. Koje su materije obrađuju na početku? Išli smo u parnično odeljenje, uglavnom osnovnog suda, krivično odeljenje, opet uglavnom osnovnog suda, u tužilaštvo i u prekršajni sud. Kako ocenjujete organizaciju završnog ispita? Odličan 5. Zaista, stvarno vidi se da je mnogo truda uloženo u sve ovo. Mogu reći da su mnogi moje kolege, pa i ja lično, imali smo malo pojačanu tremu zato što znamo da idemo uživo na YouTube-u, ali dobro, to je bila onako malo i pozitivna trema, ali stvarno se vidi da je mnogo truda uloženo u ovo i nemamo nikakve zamerke, samo pohvale. Generalno, kakve utiske nosite sa Pravosudne akademije? Pa pozitivne. Stvarno, ovo je bila velika privilegija biti deo svega ovoga i imati priliku da država uloži toliko u vas. Prosto, toliko je uloženo u naše znanje i, kao što sam pomenula, naš odnos sa mentorima zaista je velika, velika privilegija imati tako iskusne sudije i tužioce koji se mesecima bave samo vašim ličnim razvojem, tako da zaista jako značajno.